Ćao ljudi, evo jedan kratak video na kojem bih želela da podelim moje iskustvo sa peatom, dakle s tehnikom koju metodom, odnosno koju koristim već 2 godine i koliko mene ona iznova oduševi. Znači, danas me toliko ta metoda, da kažem, vratila u svesnost, baš onako... Baš sam sada u dubokoj zahvalnosti što sam ikada ono dobila priliku da budem ono, u kontaktu sa tom metodom. Naime, zaista u početku sam procesovala non stop, stvarno to je nekako i neophodno kako bi se steklo neko iskustvo, pre svega na sebi pa onda i u radu sa drugima. Ali kako je vrijeme odmicalo, valjda nije bilo ni toliko naboja koji bi se procesovao, pa ne radite naravno non stop peat. Vi znate da ja nisam fanatik, pa ne radim ni jednu tehniku ili metodu non stop. Imam svoje faze, pratim svoje potrebe, posluškujem svoje unutrašnje biće i tako i radim. I danas mi se desila jedna situacija koja je onako bila konfliktna. Nakon toga prosto ja sam išla u dan i osjećala sam se dobro, međutim posle nekoliko sati nakon toga zaista sam osjećala da postoji naboj koji je neophodno otkloniti, odnosno procesovati. To je jedna jako dobra stvar kod ove tehnike, da vi stvarno za 15-20 minuta, a nekad to može biti i 5 minuta, ako sad taj naboj nije neki baš ogroman, bukvalno možete iz tog nekog stanja pritiska, besa, agresije, nervoze, tuge, šta god da osjećate u tom trenutku, zaista možete doći u neko prijatnije stanje. Odnosno, osjećat ćete se prijatnije, ali ćete pritom, ovo je jako važna stvar, u potpunosti osjetiti sve te emocije koje vam dođu. Dakle, nećete potiskivati i praviti se da te emocije ne postoje i da sad kao wow, sve super, nikako, nego ćete baš postupno, prolazeći kroz svaku od tih emocija, doći u neko prijatno stanje, odnosno stanje mira, jasnoće, šta god već dođe u tom trenutku. I to mi se danas desilo. I htjela bih da ohrabrim ljude. Da, još jedna važna stvar. Desio mi se moment nesvesti, gdje na trenutak, odnosno na par trenutaka, sam pomislila da je to stanje toliko jako da ja sad ne znam šta da radim. Ne u smislu ne znam šta da radim, nego prosto da će to sad da traje. Što je naravno prvi utisak svakog čoveka koji recimo posle nekog konflikta ili posle neke traumatične situacije ili šta god se dešava, ima taj utisak, dakle da će to da traje, da to sve neće prestati, da ne zna šta da radi sa tim i tako dalje. Međutim, naravno, posle tih par trenutaka uvek dođe ta jasnoća i dođe peat, znala sam da mogu da ga uradim, znala sam da mogu da pomognem sebi i prosto to je zapravo i došlo od peata. Ta jasnoća da postoji izbor. To je najbolja dobrobit, benefit peata, dubokog peata, sad konkretno za taj metod govorim, da ćete doći do momenta kada prosto možete da birate. Dakle, nećete biti nikad u moranju, bit ćete možda par trenutaka, neće to nikad nestati sad iz vašeg života, ali će se nakon tog kratkog perioda javiti jasnoća i shvatit ćete da uvijek imate izbor. Dakle, pojavio se ono tračak te svesnosti i rekao, ok, ti sad možeš tako da se osjećaš, ali možeš sebi i da pomogneš. I šta biraš od ta dva? Izabrala sam sebi da pomognem, procesovala sam samu sebe dubokim peatom. Vrlo kratko je to trajalo, nekih 5 minuta, ne znam ni da li je toliko trajalo. I onako sam shvatila, mislim, na kraju toga javila se prijatna emocija, ali sam zaista osjetila duboku zahvalnost Bogu. Sad se pojavljuje i Živoradu koji je osmislio taj metod i hvala mu zaista
na tome da je ono podelio s ljudima nešto što je toliko korisno, toliko može da vam olakša život i pre svega da vam transformiše život. Eto, ovo ukratko samo moj utisak dubokog peata. Boga mi, odavno nisam bila ovako oduševljena tom metodom. Ja sam u početku, ali prosto znate da sve to splasne vremenom. Zato što valjda kad isprocesujete te neke razne naboje, nemate više toliko naboja da to javi, dođe to stanje, nemate. Ono, imate neke tako sporadične, ali prosto ne ulazite više toliko u ta stanja. Mislim, nema naboja. Kada se javi bes, on traje vrlo, vrlo kratko. Tuge isto traju kratko i to je to. Tako da, eto, ljubim vas i grlim i želim vam predivan dan.